Evo ga, vraću, upalio sam stream. Alo, gde si, Lucky Mongos? Moj upad da pozna najče plebek, gde si, Vuče? Pozdrav. Ali pozdrav ti Invictus Vuk. I pozdrav svima ljudi! Muđa ovdje! Nemoj! Ja ne mogu da ti lajkam stream samo da znaš zato što su mi ukinuli nalog na 29 dana. Bratuču. Ljudi, svi upadajte u kasnane, znači Nikola, kaj možete Minecraft? Mogu da igram vodiš, ali možda igraš nešto na nemaš body, ali znači, ajde redite. Vrlovatno za vikend, pa ja nam čekam vikend. Pozdrav svima ljudi, muđa ovdje, Desivex. Znači, pa imam pišu velike slova, mogu body, ne, ali neki body, radi ja, da ki smo što krati, jesmo. Igrit ćemo ono krati, braće, dok se sakupi broj ljudi. Meni puka igrit ćemo. Da, vidim. Prank. Ljudi, brzo dok nas je ovaj nečuje, svi bižite rip krat. Ma, ripa ću od tebe. Nisi čuo. Čuo sam, bre, sam tu gluvar. Nisi, šta si čuo, šta? Aleksi, ljudi si dok nema, evo napišite tako čak, ne dajem. To nisam rekao, tako da ne možete popobliš. Mogu kreti samo, nemoš ti kolađa se. Sad ćemo mi da igramo jako malo, pa ćemo onda start on fashion. A bolje bio 3 ostavio. Ovo je artvartac. Tu moramo da smanjim zvuk na kompu. Tako je na 13. Brat, bratu čuva leđa kada dođe ne voljaš. Da smo mi dani na unici sa samo nebo znamo moja vađa. Aj, dođu vamo. Ne. Dođu vamo. Nemoj, ne to, ja ću se onda fleksim. No, ja ću... Dođu ti ja pokazim što je toče. Rip Alek, nije neko napisao. Penin gunove, nije para. Si retar, da si ima pisi sinek. Rip, najedžem. Ajde dođi. Pačka je reloadom. My god! Ne imajte mi se da u... Sorry, moj Shadow. Ko je Shadow, brat? Shadow Warwick, je to nešto je to. No! To je Nikola, Pavićević. E, ljudi. E, gde si? Di, izbrni ti. Igrat ćeš fashion po mene, nagrada, ne? Aha. A ne znam da ću proći, pošto ne znam baš kakve komboje imam. Ma, jasno. Pa ti, bogom, imaš puno skinova i ti sranje. Pa imam, ali. Daću, ali nakon što je najviše manje gledam, što će prešljena, daću vam te... Opa, ti ću! Ne! Mogu vidjeti vam samo, ne. Aki postoje gase.
Ko je Aki, molim te? Jel to onaj lik što priča? Ja sad fazam za 5 minuta morati da ručam, bit ću u partiju, ali neće biti uključen mik pa ću se vratiti. Meni je najbitnije da ja imam decu i da položim školu. Mene ne zanima Fortnite, to sad igra 24 decembra. You're so bad, guy. Da. Asi mi se zbago, nisi svestan. You. Koji ni, nemoj da jedati nikoga. Nik je nrd, donje trta, a bgvd. To mi nije. Što vi hoći da me adaju? Da, nemoj se dobiti, nemoj se dobiti. Nešto moj bolj ugaci pre neko se dok se nam ulobio. Pa ne, jedino ću da akceptam ako me zaprati na YouTube-u, pošto ono neću prihvatim džabe. Kako, fit? Ne obje moj vol, ovak sam rekao. Ne, lada, samo zašto kempaš na haja, ja sad jesu sad ovak sam, baš sam rekao. Okej. Halo, ti čuješ Aleka? Da. On je meni blokan. Kako mogu će se mi da se vratim dva puta? Čeček, i neko je joino, nemoj da raziraš. Kako se kemaš? Smijem spaz. Pa dobro je. 24. Koga? Možda još pane koji će. I one boli customi. Ne, fashion god više ljudi. Jebote, da li sam ja retro gdje se tebi popiskavio glasi sviše? Kad bude bilo preko 10 godina srednja... A ljudi, moram da ručam, pa... Na 15 godina... Jel kupio nove sluške, alo? Ne. Bože... Ne, nego igram na Nintendo, pa ti može drugačiji glas. Na Nintendo igraš? Aha. Bože, to nek bi u životu kupio. Da, pa ajde, spremi. Daru, zašto je tjeraš ovako kasno? Da, Jelene. 200, pam, pam. Kako bi ja rekao, quick shit, najadar. Jelene, šta si još uradio u MC? Jesi našao neki iron, nešto? Našao sam 30, znam imam da je 6 emeralda. Svarno? Da. Daš malo dajmo. Jebote, koliko vas je, šta je ovo? Daš malo dajmo onda. Da, svim usta. Šta imaš full ovaj dajmond oklop? Pa mogu da napremam, nisam, ali pukao mi je moj dajmond oklop. U stvari nisu, pa klone mi nisu pukao, skoro su. Često se pukao. Koliko si bio da imam 300 ping? Koliko? Ja ću da uzim grappler. Alek, znaš sam se jedan zauvek switchao na Nintendo. A? Molim. Ja sam se za zauvek switchao na Nintendo. Evo da si debil. Što? Pa na Nintendo ne baga, realno. To da. A imam 400 pinga. 800, 1000. To je realno. Oh, fuck, zašto? Ajde se spustimo malo doli, imam veliki ping. Van! K'o od vas van? Vi kakav gej je. A ne! 40. Ne, Jelene! A 300 ping imam. Da, 300 ping i onda me hard pumpuje, brad. Ne! Kako se mi? 200 pump, GG. Ide gas! Ali, znaš ti ko je možda najjači telebag? Molim, ko? Znaš ko je najjači telebag?
Ja sam bio kod njenog lika kod kuće koji je rekao da la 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 la. Evo, a ljudi moram da ručim, a ja ću... A ja ću da isključim Mika, je. Jovane, Jovane, zovem te na Viber, fast! Što? Fast, fast, fast! Da vidiš nešto. Dule, tata... Jovan. Jesi spreman da vidiš nešto? A, smanjio mi se ping, ne! Ping, ne! Fuck, bro. Znaš šta mi je bilo? Znaš šta mi je bilo? Prekinu sam. Dođi da vidiš nešto, moram ti pokažem. No time sam za to. Osim da se ljudi na 15 lajkova kreću fešu. Ne zovi me! Mogu ja komentno blokati? Ljone, ja mi se ti pokažem fast, fast, fast! Neće! Molim te da vidiš što daješ pingom! Nemoj, da me zoveš, majke mi ako još jednog pozoveš blokam te. Dej, alek, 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 kako se to radi veše? Bad grama... Ne mogu, čekaj. Idem na fon, idem ovdje. I idem block discontact, eto ga. Ja sam tebe blok u Fortnite, Ajde se za neću više digam. Što? Sad ću te blokam, samo sekundu. Slobodno, baš sam briga. Da, ma baš i mene. Ma i ti mene smaraš. Igraš Among Us. Igraš Among Us, i ti igraš Among Us. Ne igraš Among Us. Igraš ko moji. Ti nemaš da ja znam da ti mene sprdaš. K'o tebe sprda? Blokam te zauvek, zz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 
Koliko imaš? 9. A dobro, ajde, 9 je dovoljno, šta? A nema 15 lajkova. Pa šta? King Frane was hidden by Eza Pavle. Zašto, Pavle? Moderator, rekao sam bez bananja ljudi. Jovan želi preglede. Ne, brate, rekao sam bez bananja. Ma jok, nego šta, priznaj, priznaj, cim, cim, cim. Ne, stepenica je na F, ne na G, igrice, mrtva. G, igrice, G, mirice, mrtva, magre, bifopske, bifopske, Bože, pravde ti sto stra, prasno je gospod. Ne, moj da pevaš himnu na lajvu. Dobro, Bože, pravde, ti što pa si, bogodaci, naš brat, ti. Ti imaš autizam. Ti imaš svoju kevu. Što si ga kikao? Pa zašto igram fashion, ne mogu ga čekam. Ano, ljudi, svi GG u chat što se i on satio za fashion, GG. Jebo te prvi put koristim moj skin. What the? On će ga ja da igramo double ovaj. I driver. Ne, nemoj driver. Znaš koji uzmi ovaj snježni pickaxe, kako se zove? Frosty Globes. Globe se zove. Mnogo dobar pickaxe. Ja mogu da starta meč, nice. Ne, ne možeš. Mogu. To da ti piše tu, ti kad klikneš to, to se neće raditi, ali dobro. Evo, radilo se. Dobro. Ljudi, hoćemo na 20 lajkova dajemo kod. Dao sam kod već. No, evo ga. Ljudi, svi, brzo like i subscribe. Tu, ljudi, ko mi je A1? Ko da A1? Nije A1, nego ja je jedan. Ja je jedan i pričam, debilo. Kod ja je jedan, kod ja je jedan. Šta pričaš?
Napisam u chat, ne moraš. Ljudi, čekamo do 10 minuta. Braćo, ajde jednom za frenda pobednika. Ona, ja sam med onog lika, Amara 18, ali braćo, ja muđim da vi kažem, je brat iz pobedija, kaže da. On sam mi govori da. Ja pitam, mogu tam frenda, on kaže da. On kaže, jesi siguran? On kaže da. 100% siguran, da. Evo vam frenda sam te, dobro. Tri ljudi. Ovo je Nikola, verovatno. Nije Nikola. Pa ja se Nikola, ja. Ljudi, svi like and subscribe to Jovan JT. Ljudi, svi sad su šopu. Znate već koji. Jovan JT donja crta. Sački, ja ga nisam upisao, ima godinu dana. Jovan JT. Koristim ti sad i kupit ću ti sve za moj sad, bukvalno. Znači, dana... Dobit ću 2000 V-Bucks. Ne, radi, samo su svi ovi igrači pa danas ušli, tako što ne. Ne, znači mi lijek si ima reakciju, na Dexovu reakciju na najskupije igračke. Da ćemo do Landamo? Ne, London Pleasant igralište. Ja ću pravim bazu. Radiju. Sedmoro igrača. Koliko, sedmoro? Da. Ćao, gdje si Ilija Savić? Ljudi, svi like i subscribe, 9 igrača. Rada, niko od kožni sam, hvala brać, svi koji koristi sad. 9 igrača je onaj. Znači, dobro. Do 12 euro čekamo, brać. Ne, čekat ćemo do 3.30. Znači, čekamo još 50 sekundi. Dobro, i to. 11 euro. Opa da, dobro ljudi ulazim, radi. Onda pozivni Savić, aj baš sam sebi like ljudi. Ponovi kod je onaj. Možda ljudi ne znam. J-A-J-E-1. Jedinica kao broj. 11 ljudi gleda, 16 like, ovaj baš like Savić. 13 ljudi gleda. Do 3.30 čekamo ljudi. Evo ispema sam još malo mnogo. 10 ljudi. Brate, možda rejoinaš ti koji si livo. Ne, Pavle, nemoj, Pavle! Pavle, time out. Startaj, one. Evo. Počeli smo kastime. Mogu mada, ne možeš mada. Nadam se da su ljudi stavili, brate, svoj min skin. No spam. Moderatori na banjani ljudi. Bananja. Ne, nemoj mu Pleasant, nema luta Pleasant, hoćeš da lendamo. Laki mongo, zašto rek, napišem moderatori na... Ima, idemo Pleasant, igralište, šta? Teravno. Ljudi, svi lendite na igralište, oni koji ne vada na igralište, evo, bit ću bijen. Svi moderatori koji još jednom banaju neku osobu skidam. A što banaju ljude? Ne znam. A ovo je, ako nije grifer, robi me, brat, nema backbling. Ovo je grifer. Evo ga Nikola. Iconic! Ali nema full combo, ljudi, full combo nema, to smo rekli, valjda. Šta full combo? Pa ovi koristi, brate, combo iz skina koji je dobio. Ne mogu bodi, ne. Ljudi, morate različiti backbling, različiti pickaxe i različiti skin. A može su isto. A ljudi, to mi je... Šta si igra fashion show nagrada? 200 V-Bucks za gift. Ne, nagrade moderata. Dva vina i jedna komoda. Ajde, može. Svi na teren nadajte, svi. Osim mene, Alek, jedan put dana. Nemojte, molim vas, nemojte grifati.
Ano, ko grifa gubijan kan 100%, tako da onem. Sami gubit. Svi na teren, svi na teren. E, ali ne znam ja umalo obris ogijan kan, znaš? Skoro. Alo, mogu bondi, treći... Bežite vi na teren, bežite na teren, bežite na teren. Farmajte mace. Mislim da Urkela nam ušao, alo! Nije Urkela, nije Urkela, jedan osoba koji ima i konik, brate. Ima još 500, ne vidim konika. Dropajte meč, dropajte meč na teren, dropajte meč na trenera. Bombe, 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 alo! Neko tek sam gleda. Ne znam, kasno je. Neko tako tebe s pikeksom, da si dobio pola meč. Zato dropajte. A, dropajte meč, dropajte meč Jovanu. Da, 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 dali ćemo i 200 maca. Što? Da što je Alec body? Svi gore, nemojte još da se penjete, nemojte još da se penjete, alo. Nemojte još, izađite, izađite, izađite. Izađite, to. Jebote, Jovane, ja. Gore. Alo, šta rušiš? O, lik ima 500 mat. Da, i dropaj meč malo, dropaj meč malo. Evo. Brate, ne trebaš to da budeš. Dropaj meč. Evo, to će plit. Čekaj. Čekaj, daj mi da oceni malo. Ne udaraj ga! Dobirimo. Šta mi tu imamo? Full crveni. O, materijale. Ne znam, brate, ne sviđa mi se. Ajde, ne, alo, nazad, nazad, ti nazad, nazad! Ej, ej, vrati se, vrati se, vrati se, vrati se. Ne, pusti ga, pusti ga, pusti ga, pusti ga! Aj, konik može, ajde, ajde, ajde. Tamo, i je konik prošao, znači... O, tako nergane zona. Nosim ti ga, ne, pada. Ne. Ne, sviđa mi se. Ne, evo, vijek to svuk. Sorry, buče, brate, sorry, idem da si mi brat, ono, brat, ti si brat, nije, ono, loš kombo, sorry, ne ide ti pikik, si begnem. Što? Što si gubio? Pa ne idemo, brate, uu, ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobro, samo nemaš be, ali prosit ćemo mu, ajde. Dobro mu kombo, brate. Ne, ali nemoj dobiješ dok ti ja ne dam, alo, normalno. Ej, alo, puške na podo. Idemo ovo, brate, šta je ovo? Ovo je begnem. Kako je ovo begnem? Ubi ga, ovo se ne slazi ni malo. Šta je ovo, ljudi? Ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je dobro. Alo, nemoj! Ubit ćeš je. Ajde. Mislim da je grifer ova. Nije dobar skin i predobar kombo. O, ovo je vina. Sad ću. Ajde, prođi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 grifer ima, memo... Ima grifera, ljudi, pazite. Evo ga, evo ga, ovo je Nikola. Ne, ovo je Nikola, ovo je neki lik. Nikola, Nikola. Ko je ovo? Alu, to, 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 to. Ko si ti? I ko si ti imaš? Točki da imao kombo, točki da imao kombo. A, uu, kako kombo, kakav kombo. Ubi ga, brate. Ne, ako gubiš, ne, ako gubiš, majke mi te bloka. Buraz, ovo se ne slaže. Slaže se, perfektno je. Ajde, idemo ljudi u zonu, u zonu. Doj sam. Ja sam nato što me vidite, pobijaš me tada kada posudite da ti loš kombo. Braćo, ubijam vas ja ako imate loš kombo, na tako su pravila fashiona. Najjače je, baci bombe, vamo, opadila. Idemo u zonu, braći. Evo, neko me medkit ako hoće. Ne, ne mi ti daješ ljudima heal. Pa ljudi ako nemaju heal, brat. Pa šta ako nemaju heal? Koji kid je ovo uradio? Ja. Dođi ovamo. Pa to sam ja. Šta radi? Ne tu, malo dublje. Ajde, ma u zoni smo, jedi gona. Ja sam ovdje napravio, ja ovdje pravim platformu, evo ga. Ajde, svi su ovdje.
Ko je tu? Nema nikoga. Svi su ovdje, Buraz. Jo, mene, dolazi vamo. Mec, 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 dropajte. Mec! Što ne mogu body? Eto, zato što ne možeš. Briga me, vrata. Ono, Alek je body, to je tako. Bude falilo još body, invite ćeš nekoga. Sad je, vrata, uđi, uđi, vrata. Ne slaži se, ne slaži se ovo. Čekaj. Molim te, rekao sam ti bez ubijenja. Ne, ne, ovo se ne slaži, ovo ne. Nemoj da si gubi, ako gubiš, blokam te. A da, dropaj mi meč, dropaj mi meč. Ne, to li, imam sto. Što Buraz se ne slaže? Kao ninja i kontroler. Može, obožavam taj dance. Ovo je već prošlo, ovo je dobro. Ja držim glavu, e, vrati se nazad. A, dropajte meč ako imate ovo. Može. Dropajte meč, ljudi. Hajde. Ne. Uzmi ganove. Zaži legnjo, ne? Sviđa mi se, sviđa mi se, ono, dobro je. Ovo mi je main call, majke mi gledalo dobro. Uuu, dobro, dobro, slažemo se, slažemo se. Ček, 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 den si ponov, den si ponov. A ljudi, sada vratite se nazad, vratite se nazad, spray emote. Ljudi, spray emote. Spray emote, vratite se nazad. Spray emote. Alo. Alo. Spray emote, ljudi. Vratite se nazad. Vratite se nazad, alo. Vratite se nazad. Jako te, mutavci. Tamo, alo. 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 Si glup, brate, tamo idi. Alo. To. I ti tamo. Gde si, Alek? Braće, ajmo spray runda, ne. Aha, okej, okay. Išak... Dobro. A kao što? Dobro. Tačke da nađe dens. 20 gleda baš već sad. O, meditiranje, meditiranje! Bilo je dobro, vrate. Nije. Ajde, redete više. Ne znam. Aaaa, konta može. Among Us i sranje. Nada, može. Ok, pčele? Slažemo se uz, slažemo se uz, brate, pčele. Da, treba, treba, malo, treba, treba, 21 čovjek. Jo, pa gdje je ovaj emote? Šta je ovo, brate? Ne kontam. Aj, pušti ga, mnogo mu se slaže uz komba. Veliko grmuša za zr. Ovaj komba mi se, ovo mi je input komba, tako da... Uuu! Ok. Može, dobro je, dobro je, kao gađa snaška. Kole, kole. Ajde. Da vidimo. Ovo je vino, brate, ovo je ako ne vino, majke mi. Šta je ovo? Ali koncem. Aj drugi, drugi mod. Saški, ne ubijaj ga, drugi mod. Drugi mod, drugi mod, drugi mod. Drugi mod, brate, drugi mod. Nešto drugo je mod, da se ne ubijemo. Nešto drugo je moto, jel? Nešto drugo je moto! Ne! Nešto drugo je moto! Da ubijem ovog lika! Ubi ga, brate, mut! Okay. Dropajte meč, ljudi, molim vas, dropajte meč ako imate. Ajde, može.
Dancu je Ale kupe, radio je onaj spray i onaj loud up. Nemoj! Nema, sviša, ej! Šta sada radimo? Sada radimo opet spremovat. Aj, spremimo u top. Postavi zid ovdje, nemac. Ljudi, a sad ćemo biti stroži, sada ćemo biti stroži. Stavi zid ovdje i ovdje. Nemam više mac. Ljudi, sada ćemo stroži biti. Ajde. Ne isto. Ne isto, ali... Ovo je bilo dobro. Ali brate je isti sprej uradio. Čekaj. Ne taj sprej. Ne. Dodi stream. Dobro, evo, gledaj. Dobro. Puštaj, ovo je dobro, ovo je dobro. Polje. Aha, dobro. I sad će dance onaj lov. Dobro, ajde, poslije. Naslažemo se u skin. Dođi, alo! Nokoši ga, pa si normalan! Digni ga. Čekaj, ona je samo teammate. Gdje moj teammate? Ti! Digni ga! Diži ga. Šta radite vi? Ajde, dance! Najkasni 30, najkasni 5, najkasni 10. Alo, ja ću nokam ovog. Alo, što radi ovi? Alo, gledi. Ne. Treba sprijemo od onoj dance. Ti. Okej. Ne vidim ništa. Okej. Ali idu skin te pa malo, dobro. Ubi ga. Ljudi, vrepovi, ajmo, vrepovi. Ne vrepovi. Ajde, nek ljudi glasaju. Vlasti ljudi žetu, samo vozim u zonu, ne znam. Ali gdje ima na maca, Nula imam. Ali ako on kasi... Moja čaja. Ovo je ikonik, mislim, mnogo sviđa. Ja bi joj dosta imao ikonika, brate, mnogo bolje. Ali ovaj nema isto watch combo, brate, ali... Znam, ali ja bi go... Ne uzimajte drop, alo. Ja bi bio njega, ne znaš što, ipak on nema backpack. Aj, ubijam ga, nema backpacka ipak. Nemoj! Ako ga ubijem, blokam se. Nemoj, brate, što ga radiš. Ja ću sada ti grifam. Što da mi grifš, što bi? Pa pij met kit, alo. Ljudi, ja bi dosta imao ikonika, brate, lik je mnogo dobro. Kombo, ovo još nima. Molim! Alek! Nemoj... Na. Pa nemoj to! Samo daj mi malo mac, daj mac! Ljudi, vi plešo mi je jedan, a ikonik vam je dva. Alo, ubijam ovo, alo! Nemoj da ubiješ alo, nemoj da ubiješ nikom, ljudi, čekaj, 1-2. Brat, gledaj šta ovaj dance-a.
Ovaj dan sam jedan jeftini dan, brate. Ne, brate, pa riv ne možda dođem. Ljudi, 1-2, 1-2, alo. 2-2-2. Ovo je bolje. Ček, ćuti! Ako ubiješ nekog, ako ubiješ nekog, ma ikni ti bo... Ne, te bi učetiš, ali znaš ne. Mislim što da ja isto, 1-2. Da vidimo. Gle, kako desu ovih ima? Ma, brad. 1-1, opa sad podijemio 1. Braćo, požurite! Braćo, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. 1, ne može ovo 1 x pama, 2. 1. Čemo? Ne znam. Koliko trenala je, trajat će još, braćo? A ko je radio ovo? Ko? Jedan, dva, dva, ja više i onako vidim i jedan i dva. A mi ovaj gaming channel, znam da si to... Brate, ikonik je bo, a ikonik u kukunet, evo. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2. 2 je, brate, već je. 1, 1, 1, 2, 2, 2. A ja mnogo više vidim 2, brate. Sorry, brato, Shadow Oryx je to. Shadow Oryx! Najjača! Najjača! Kako se zove lik? Te da proverim u replay. Idem u replay. Brate, si morao da gubiješ. Pa vin je vin. Nije smešno. Jest, idem u replay. Karijer replays. Ljudi, slušajte. Slušajte ovako. Sada ovaj fashion show radimo i vrepove. Tako da izaberite vrepove. Ne radimo vrepove i nemojte da birate. Što, brate, što? Što? Dobre su vrepovi. Ne vrepove. Niko ne kupa vrepove. Zato što niko ne kupa vrepove. Ma, koji imaju vrep nek stave ako nemaju... Play. Idemo u replay, braćo. Sajankoma, ja sam vino. Gigi Zyrox. Sad ću... Nekada, NRG, donje crtale kone koji je vino. Evo im, Victus... Shadow Oryx, jt. Čekaj. Čekaj. Idemo ovde. Naragale, treba neko drugi. Ali, bro. A ikonika samo dođi i vidi, brate. Nemoj da sviču na drugi igrače, to je prvo. Pa idi u drone free. Ne. Naravno, ne. Ti... Zašto ne radi ovo? Onaj koji je, brate, pobedio ne gada NRG donje crtalik, brate. Ako nećeš, ne mora biti. A što si ga ubio? Sad vam ćemo trakiramo. Gimke je fanboy. Gimke fanboy, da im. Kako se zove? Jimke fanboy. Evo ga. Fanboy. Jimke fanboy. Adu sam ga tad. Kako je kod? Sad će vam dan kod. Evo ga. Dodao sam te za frenda. Alek, šta radiš? Nemoj ga dodaš. Ja sam ga dodao. Normalno, da te ne banjam. Ajmo, red, Alek. Jesi gado? Ujebri se mi se kod ljudi ako kupujete nešto u vašem Fortnite Titan Shop, ovo znači koristi kod... Jovan... Jovane, što ti mene ne pratiš na YouTube-u? Pratim te. Ne laži, brate, uvek kad nekoga pratiš... Ne, pire kampira, makrone. Uvijek kad nekog pratiš, izađe ti ono dole. A, ono odošao u YouTube studio pa ti ne izađe kao mene, nešto. Na to misliš? Da. A, zato što mi je private profil. To je subskripcija. Što?
Što bi ljudi gledali kako sam ja sobe? Koji kod? Evo, kokos jedan. Kupus. Kokos. Koko, bolje kupus, ko, a ne, kokos. O, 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 išla. Ja, sad će Jovane bude grifera dosta, vjerovatno. Mmm, šest će da. Na 25... Kokos jedan, kokos jedan. A i Maslik su... 20 su bilo, hvala. Petoro. Koji... Ko ti je i on... Ne! K-O-K-O-S-1. Na 25 lajkova startamo, braćo. Da, došto ima 17 ljudi na streamu, nema 25 lajkova. Ma startaj bre na 2.40. Viš da ima mnogo ljudi. Iguana me on soba. Što? Ne znam. A skamer, brate. Bitno da me još ovaj moj Leončić prati. All for montage. Tebi mi tu samo prati na kanalu. Da, sada mi je. 12 ljudi. A startaj, bro. Neću. Vjeruj bi je bolalo. Vjeruj. Ega, domke. Ne, Bojša. Bak. What? Ne znam da je više Bakić ima YouTube kanal, svi like, naravno, svi like i sobi, toto. Jedno koliko lajkova, 23. Još dva like sortam. Šta trajiš za reklamu? Gift. Ma šta gift, pare, brate. Gift. Ljudi, na kraju stranu ćemo ići da idemo nekog malog streamera, tako da. A, ljudi, 20 vas gleda, brate, ne možemo 25 lajkova, ajmo svi lajk. Kod je, koji kod daže? Kokos jedan. Kokos jedan. Ko je novi na live-u, basi lajk, sub. Prvo mi je NK50 danas. Neće da mi uđe, pa ne znam, brate, svi su ušli, tako. Nije, nego ti ne znaš kućaš kod, brate. Ili su nepisman. Cetinu, live-a. Neće, gdje imam ko live, Fortnite Balkan live? Aj, startuj, brate, ljudi će se smoriti. Neće. 14 oro. Gdje idemo? 25 lajkova je one. Vuksa, ništa. Ništa, ne. Startuj. 26 lajkova, start. Tema, nema teme. Samo, ako idemo isti kombo, ubit ćemo ih. Ne, ljudi, znači evo, braće, koja je tema? Nema teme. Tema je da imate temu. Vata. Ljudi, svi Pleasant Park landamo, onaj koji ne landa na terenče, onda bilje zadnje. Braćo, znači ono, kako se zove, za reklamu, tražim gift. Ovo je grifer, ovo je grifer, druže, 100% je ovo grifer. Došli smo u game. Znam da isto mjesto kao pao. Pleasant Park. Ko smara ovo mene sa sniperom? A šta je? Gledaj opet stream. Ja
sutra. Pleasant Park. Sutra, ljudi, sutra. Oni koji ne lande na teren, mrtav je. Jovana, lande ti na tu polovinu, ja landam na ovo. Važi. Nije, sve jedan, neko lande. Pa na uzet ću ljudi loot i ubit će nas. Hit test tonight. Svi na teren, svi na teren landajte. Kozme ga nobijem, kozme ga nobijem. Kozme ga nobijem. Pa, gledaj koliko ljudi. Svi na terenu. Aj, pogledaj teren koliko ljudi ima. Izbroji koliko ima ljudi na terenu. No, no, no. Neko je dao gore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ima ih. 12 ljudi. Nema, ima više. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 12, 13, 14. Match, match, dropajte match, dropajte match. Ja sam izbira 14, znaš? Match, match, dropajte! Match, dropajte! Imam ja 170. Dance, prvo da... Ne, prvo kombo da imamo. Ali gdje imamo match? Ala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 l
nula imam. Uj, ovo je dobar, nije, ovo je klinim, baš klinim. Neko se pikiksa. A ljudi su pitali, alo, nemoj se krekat, alo. Znači da vas je vidim. Idemo brata, brata dobar kombo, baš volim šarene boje. Alek, ne gledaj koliko ga pikiksa, molim te. Idi tamo dole. Heal, ovo je dobro. Ne. Ne, stani. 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 Dole ga ubijemo, backbling mu je od skina, znaš? Ubi ga. Backbling ti je od skina. Dobro, ne možeš i skin da mu... Neko gubi, alo. Alo, Anonymous. Ko je, ne, imamo, ne, nokan je jedan. O, neko grifa. Gdje je moj teammate? Teammate mi je prošao tamo, sve ću ga carry onda teammate, tako teammate revive-a. Inače, brutalan combo, ovaj prolazi. Tamo, da vidimo. Clean, alo, clean. Ovo je clean, a ovaj drugi, ovaj ovdje nismo ga cenili, ovaj svižu nam, alo, ovaj svižu nam. Alek. Aj, pustit ćemo. Koji? Ti možeš, ovaj svižu nam, ne veze, ovaj student sa Dream Face, to je Dušan. Clean. Prođi. Alo, ti, tamo. Aura mi se ne sviđa. A ne, dobar je, aura je dobar. A nje, ne znam. Plavi pikek, brata. Nije plavi, ljubičast je. A ne slažemo se. Slažemo se, pa prođi. Klin, prođi odmah. Alo. Ne, vrati, backpack od Dark Bombera. Ne, moš ti isti backpack od skina vraćao. To se uvijek slaže, zato je fora. Tu, ovo je best. Jebote, koji IQ lik ima. Prođi, bolim te. Mogu dobro komba imati? Ne slažu se skate, brato, skate mu se ne slaže. Čuti ti, doći tamo. Idemo u zonu. Ovo je Dušan, samo da znaš. Znam. Sa ovim. Wow, bombe čujem, ali odajte se svi sa te strane, svi bešte sa te strane. Ja sam bacio bombe. Okej.
Da, redan sve koji stavljaju. Ljudi, ako stavite moj sat su nasli i upadite live, i da kada uđem na vaš live da traje više od 15 minuta, raidam vas. Ali neće mi sprinta. Jovane, pazite ti nakon nadođu sledi i čapne, bro. Neće, koje su nagrade? Nagrade su ti moderator i jedan... Nokon jedan! Nokon su... Koga je noko? Nekoga noko ga skinom. Ljudi, ne ti biti anonimus, ima i kim jako sam... Mandalorian! Došao da sam ko sam Mandalorian. Bežite, bežite, ja ću Mandalorianem, bežite, bežite, svi desno, svi desno. Svi desno, svi desno, svi desno. Svi ka soltiju, svi ka soltiju, bežite. Ne, ne mogu potići, neće nas, neće nas, neće nas gledati, neće. Moram da idem, dobro, pa. Daj mi to. Što ne možemo biti? Nemojte vi ljudi meseđ uzimati, onda mi nemamo. Ukoda će samo sad cijelo njeca da... Da. Ne, trebaju ti dva vina za moj. Uzu gana, aura je uzela gan! Koja aura? Uf, ti je dropala. Nema ganova. To ova, pa. Daj, ovam, daj se. Dobra, ajde već na fight. Ne. O, hvala. Ko ovo postavlja, znači? Ne, ovdje ušao lik, slučajno čekaj. Ne kovnove, a ko stavlja kovnove? A zašto? Ljudi, sada dancuji. Alma, mogu si vidiš lika, neš? Jolix live, okej? Scenarijem, da. Da, bajica. Braće, nije double cash. Nije double cash na tamo. Ne, a može, ajde. Skuljamo. Može. Ovo je Ivo. Ne, jok. Ovo je mode, brate. Ne, što si ga šejkla? Ti imaj ti naravno. Ovo je Dušan. Može, Dušan, dobar je mode. Dušan ne, dobar je. Dva isto skina, ovo. Nisu isti skinovi, to sebi defaultera. Nije. Najs, brate, kogod... Kogod dao se najčešće, majke mi. Ne. Ovo je mol, tu bi ga. Šta su še iz egzotik klana? Ubi ga, ne. A to je prije mod. Vanja. U, zona. 22 čovjeka na live-u, svi lupite like-u. I, evo, glede zona, molim te glede zona. This is so stupid. A, raći dom. E, neko udaju klikom. Beš tamo. Ne mogu pick-upom kripa, sviđu te kristale. Pick-upaj. Dušane.
koji ki dobijem? Ljudi, meč dropajte, meč dropajte! Gde si ti? Gde si ti, Alek? Brate, idem u zonu. Ljudi, iza vas sam meč dropajte, meč, meč, meč. Meč dropajte. Meč. Dajte materijale, materijale, ljudi. To. To, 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 carevi ste, carevi ste, carevi ste. Laki mungo, skinut ću ti moda, majke mi. Zona, nemojte da umrete, molim vas. Neku auto. Pušao da se spasi. Dođite, svi kod mene, svi kod mene, svi kod mene. Jovane, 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 evo Jovane! Alo! Čuti! Evo, svi smo ovdje, dođi! Beš tamo, beš tamo! Beš tamo! Pa da, pa nek piše, ja ću ga banam ako budem teo. Spray emote. Nemaju ciglu zid. Uuu! Ne, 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 ne. Ne, gledaj kako je cool! Ali Denco si malo pred, to daj neki drugi dan, držimo. Čekaj, ne! Ko ništa zid? Ne gre gdje. Ajde, dobro, prođi. Požuri. Tri. Užas. O, cool, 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 kao vas pita ga, znaš. Ajde. Brzo, svi upete, svi upete. Shit on griperi! Nosi mi u zonu, nosi mi u zonu! Ne mogu, ne mogu, 4 health imam. Dobra. Shit on griferi, mada. Kidara, kidara, ko je bio, ko je bio? Ko je bio? Ma dva kida neka. A mene ćeš da grifaš. Prvo nauči, prvo nauči da igraš, pa onda grifaj. Kid, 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 kid. 4 health imala sam više i to. Aaaa, vjeraš to iz Matijevića, confirm. Ja, gdje su botovi? Eee, braće moje. Znači mi kad ljudi grifaju, nemaju ruke, to mi je nešto najjače, to brat mi baca mini. Vi kako su ljudi braća i imaju cigani kao što su ovi. A neko kidara neke, brate. Pasta, a možete pikati sa likim zimano. Ko je brat? Ko je ova da znam? Braće, braće ti kaže, dođi tamo, idem gore. Ko je, ko je skina si grifao? Moogle Master i onaj skiro, i onaj kao, žena, ona mačka kao. Oni kidara one, jo, ko je to bio? Ne, idemo još malo gore, idemo još malo gore. Najde tu, na brzaka završite. Ej, kakvi likovi, ja ih šitam 2 na 1 u gripanju. Tebe nokal instant, ja znam ih šitam ih. Ja bote da sam znao. Idem da verujem, brate. Da oni grifaju. Prvo kupite ljudi ruke na ebayu, pa onda grifajte. Idemo, brate, čekamo sljedeću zonu i onda pravimo sljedeću.
napisao u porukama, grifotite ovaj kastom. Neću da ih da. Kidara. Ljudi, svi u chat spam kidara. Ne, brate, ja bi, imam bolje da spamate no hands, ali neću tako, nisam tako da hitim. Vrat se nazad. Svi nazad. Nazad. A ljudi, vi ako želite budite kone kidare pa da se sramotite, slobodno. Doj tamo. Evo je ta mačka, alo. Ne, nije to ta. 1, 2, 3, 4, 5, evo, dobro. Ajde, bre, onaj kudi ti ja sad ide. Ali kaj ti idi ako moraš, brate, ono, pošteno. Igrat ću ja sam, znači, nije već duša neka. Ili Lucky Mongus ili neko, da. Alo! Okej. Ali svi ste tu, Klin! Napiš negdje glasaju te. U, brate, ovo je Galaxy pusti do vina. Ja mislim da je to Luka. Šta se bio beš? 1, 2, 3, 4. 4, brate, 4. Ovo je Dušan? A, ubijem ako, da. A meni ti je Dušan 3 u arenu. Dušan je na PC-u. To se pravi. Opa, još uvijek je živ, Jink je fine boy. 1. 1. 3, 4. 1. 4. 4, 1. Alo. Okej, ja nigde ne vidim dva. Ali ko je bio dva, Alek? A ne sam, bro. Promocijnu streamu, ajde. Dva je bila mačka. Ale, 23 čovjeka na streamu. Ljudi, ajmo. Jedan vam je ovaj kao skin, ne znam kako zove ovaj skin. Dva vam je Galaxy i tri vam je Dušan ovaj skin. Znači, jedan ovaj vrat, dva je Galaxy i tri... Nije, mislim da je četvrt, dobro, ajmo. Nije, vrat se na streamu, ja. Dobro, nemaš meč.
A, ja ću na Feris. Jedan, dva, tri. Tri. Jedan je ovaj brat, dva je ovaj, tri je ovaj. Jedan, dva, tri. O, dvojice grifera me šut spetetaju. Jovane, ako slušaš ovu pesmu, dobit ćeš copyright. To nije pesma, gdje ne. Ovo ti copyright onom pesmu, gdje bilo. Nije, meni sad to planti daš. Dva, tri, jedan, dva. Dva, nigde ne vidim jedan. Da ti za problem. Evo ga, jedan, četiri. Kako četiri? Ništa, ma ništa. Ajmo braći, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja nigde ne vidim dva, majke mi moje. Vidim samo 1 i 4. Ne, mogu se pogreši, ovo je brutalan skin. Da, ne vidim nigde dva, sorry. Sorry, ali nigde nema dva, niko ne vidi dva, sorry brate, mnogo mi se sviđa skin. 1 ili 2, ljudi, 1 ili 2, 1 ili 2. Jedan vam je ovaj, dva je ovaj, jedan, dva, dva, dva. Jedan ovaj duš, ovaj drugi duš, jedan, jedan. Jedan, dva, jedan, dva, dva, jedan, dva, tri, je, jedan, dva, jedan. Ajde brzo ljudi! Jedan, jedan. Dušan, dva. Rekao si da je Dušan dvojka, šta kenjaš? Pa da, Dušan je dvojka. Pa neko napisao Dušan. Pa svi glasaju da ovo je Dina, brate, jedan, jedan, jedan. Ne, niko ne glasa. Pavle, nemoj da spremaš. Pavle, jedan. Dva, jedan, jedan. Dva. Beži u zonu, alo. Ajde, pišite, 3, 2. Ja sam uvijek. Ovo bi ovog desna imao lepši kombo, brate. Ko? Ovo i desno, brate. Koga, kora pobjede? No, da, brate. 2, 1, 1, 1, sad vidim najviše 1. Desno, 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 brate, lepši kombo. Brate, ima minti ticket. Dušan neće dobijem. Anonimus je, možda nije Dušan. To i jeste Dušan, je Anonimus. I pobedio je, opet pobedio Jimki Funboy! Jimki Funboy, dobioš moderatora. Ale kako možeš da slabano invajtiti neko drugo za modera? No, ne moram. Ajme, gore. Čekaj, invajte. Funboy, da pitan koji je moj kanal, da napiši nešto če da gadam. Idem da moda. Evo dva. Nije, više ljudi je pisalo jedan. Pavle, to što si ti pisao dva, brate, to neće ti. Evo. Alo. E, brate. Alo. E, me čuješ? Da. E, kako se zoveš na YouTube-u? Zyrox. Zyrox, dobro, brate. Evo ti mod. Okej. Eto malo flex. E, napiši nešto četa, ide. Evo vidiš, brate. Znači, brate, ako hođeš možda igraš još fashion, ako nećeš, ne moraš, z, brate. Neko ima pticu. Ona ima pticu, da. Pa, brate, ne mogu ja da kažem bolje je bio ovaj, ali to je ipak Dušan. I bilo bi glupo kad bi postao... Ne, nisam stavio kod. Je ovo najstavio sklad? Ne. Koji kod, neću sam stavio kod. Nek ti bude kupus 1. Najjače. Tamo sam već povodnjevoga.
Ljudi, kod vam je lamao 1-2? Na 30 lajkova startam. 23 lika na streamu, nema 30 lajkova. Opa, 1K40 subova! Smo prešli. Koji ćemo skinj, ovo ne? Ili hoćeš ovaj i dalje? E, gledam, bih to smo kako bilo za ovu kastu. Da, ja, to je. Easy. Ićemo, braću, da imamo kasnije, do dva... Alo, startaj! Ne. 16-oro. Pa šta? Pop me zove. Pope! Halo, halo. Ja tebe ništa ne čujem, sačekaj sekundu, nešto sam sjebao, sačekaj se... Kako me ne čuješ, bre? Set. Sad. Nemo 30 lajkova, sorry te, braćo. Mora 30 lajkova. Ajmo još 2 lajka, brate, pa kod vas teram da iskopate kilometarsku rupu ste. Zarok, brate, Anna, Bifar... Braće, napišite start, molim te, pa ja vas molim da lajkite stream, još 2 lajka. Ajde, startaj, on nas moraju, brate. Alo, sad te pitam, jer ne mogu da te čujem, hoćeš da ti budem bodyguard u fashion show? Mogu bi, invajte ću te kasnije. Napiši mi u poruci dole, hoćeš da ti budem bodyguard u fashion show? Dole u messageima, mogu mi reći. Okej, bit ću ti, aj pričam preko Forta, ajde. Sad ulazim ja u Fort, nemoj još da stavim. Jone, startaj. Čekaj, 29 lajkova. 19-oro ljudi, ajde, startaj. Start. 29 lajkova. Koliko... Evo ga, 30 lajkova. Već ne tražim puno, 2-3 lajka nije mnogo. A zašto ja ne mogu bodi? Ne odgovori na pitanje, ne odgovori na pitanje, izblamirat ćeš se. Majz... Gde se onda Pleasant igralište? Čekaj, majte mi, imat ću Vuka kao bodija. Gle, 8-ball Luka u customu. 8-ball Luka je ušao. Ljudi, svi se zahvalite busu da vidimo ko je sve u customu. Pazi, Jovan ima grifer ovaj game, pazi. Molim te. Jovane. Ima sigurno. To je 8-ball Luka igrao sa mnom. Jao, loš kombo. O, prebrutalan kombo. Prebrutalan kombo. Prebrutalan kombo. Pogledaj kombo, ali... Pogledaj Luka. I Riko neću se gleda. Ne, brate, sad se otišli kod Vuksa na streamu. Gdje što vam posto fashion u V-Bucks. Koliko on ima subscribera? A, ima 10 kali. Ej, jebi ga. Ajmo viping, hoćeš? Ne, viping. O, brate. Pa, aktiviraj glider, igram. A sad će da te izrokaju tamo griferi, vidjet ćeš. Jesu, viping, pa ne bi nikada. Nema šansa, tebi će da rokaju. Čitaj ti, griferi ne. Griferi uglavnom imaju ruke. 15 ljudi gleda. Ček, popolol mi, majte, popolol. Au lol, ima jaka. 18 ljudi.
Ja, vidi ovu igru. Braćo, čim mogu da fe... Tata! Brat, boj! Bra, bra, najjače. What the fuck? E, znaš da Luka otvori novi MC server, nešto? Znam. Znaš da ja već imam full diamond oklop? Daćeš mi iron. Daj ti slinu. Znači, imam stek irona. Bolje od irona. Pazi, griferi, pazi, griferi. Ne, ko je ubio Imki fanboja? Ko je ubio Imki fanboja? On svaki gdje im ono... Vino. Meni je rare skinove... Griffer na meni, Griffer na meni! Kojovan smrdljive čarape jebote. Griffer na meni! On mi s Griffer ubijem, vidio sam čak. Nije, Griffer na meni, Griffer na meni! Jovane, ja te štitim sve vreme, to je dogovoreno od uvek. Opa, Anonymous, a sad ti mi kako igram moj Griffer, ko ću ga pikeksam bre. Jao, 350 grifera, pa šta je ovo? Gliu! Vidi! On ima laklana! On ima laklana! Desam, Jovane, desam, baš desam! Pa na meni je jedan. Nokan grifer. Shiton mali. Alo, desi mu! Kako se zove? Ne, jebi ga, sam još kronal. Kidex. Zamisli ja stavim anonimus mod, svi krenu da me targetaju. Dekam. Sižu. Koji baci ili bombe? Ja. Jel' dobar taj novi pump? Nisam ga probao. Nokom ješ jedan griffer, pa šta je? Alek ima charge. Koji je ovaj kid, brate? A dobro, GG. Ko je ovo kid, brate? Ne, tu mi je smiješno kao reporter, reportaj ih. Reporter, reportaj. Sve će da live a game, sve će da live a game, ali ti prvo reportaj. A majko, naguzim ga ja. Kurac. Najjača. Kakvim... Ja se pitam kako tim ljudima nije dosadno da ih... Kako vam nije glupo? Što nisam reportaj? Ups. Samo redi apajte. Nemoj da redi apaš po customu, smo si normalan. Babak, da mi simuli, oj, jesi ga reportao? Nisam. Reportaj ga. Imajte mi još jednog bodyguarda. Ne, ajde Vuk, ajde, ja, Vuk i Dušan da budemo bodyguardovi. Da, imajte mi Dušana. Ajde, hoćeš Vuče? Hoću, ja ću da budem napred. Ajde da ih useremo ove kidare. Ne, da to ješ, zašto? E. E, gdje se to? Treba da ste još prije. Dušan, nisi vidio kak sam šito ona dva grifera? Nisam ni gledao tvoj live pa. Kako te se ispalio, Jovan? A ti si bio game-o. Message from 8mod look. 8mod look. Radijajte. Šta igramo? Igramo squad custom-e. Naš pravi ćemo biti, brate, bodyguardovi ono, pošto ima dosta kidera. Kako squad custom-e? Squad, brate, fashion show, aj, više. Jo, aj, trio. Koji trio, ne? Ti hoće, ali on hoće da igra duo Dream Hack i sada, aj, prekrisamo, ma ne. Ma ne. Šta, s tobom će da igra duo? Da, i onda, i sad kada hoće, kao, ajmo da igramo, ma ne, pa što da igramo? Jovane, ti ćeš imati 0 FPS u igrici, brate. Igram na Sonyu. A. Ma neću igrati 100% na onom čudu. Igram i sad na Sony ovo. Ne, dobro je sad. Vidi, skladimo. Jovane, dobro mi je bilo za sprej. Dobro mi je bilo za spreja. Da se ne bolje bilo tako, ma ne, ali... Dušan koji se hvali... Ali igra autist. Ne, igra autist, znači... Vi koji ste grifere, samo da vam kažem jednu stvar. No man. Pušite kurac. Na čemu igrate? Tomu recite, brat. Ja igram na kontroleru, sam mišljim da... Kako hoću ovi pikex, Jun, Jingu, Bang. Vidimo ko live-a Fortnite, Balkluks. Iguana odmah. Na live-a Iguana. Znam. Izišao se Alter Chat i Jocan. Vuksa, live-a, 144 čoveka, 160 ljudi ga gleda. Luksa! Vuksa. Vuksa. I napisao naslov Best Shop.
Best shop, worst shop. Bukvalno, što je njemu tu best shop? Stavio sam OG lobbyć clean, best shop. Startuju one. Koliko ljudi je? 18 startuje. Kaj se nagrade moderator? Mogu ja da startam. Ne možeš, probaj evo, ne možeš. A pa daj! Spremam drug. Startuj one! Na 20 ljudi, na 20 ljudi. Alo, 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 alo! Maskiran Invictus Vuk misli da su to njegovi ovi customi, pa kao da je on host, pa tako šalim. Ti ne znaš da pričaš, dečko, what the fuck, man? To je Invictus Sibi Ida... Pa nemoj ti nešto mi sereš. Nemojte se vređati, alo. Ako se vređite, kikamo bojicu. Može, onda je ovo nija prekti samo duodri im do duodri. Pa imali su dovoljno, brate, kod ima 5 slova ste. Ne, a ti ćeš da igraš duodri im hack tako što, kako ćeš da igraš, kako ćeš da prektisaš za njega? Alo, znaš kako je tebe, dobit ću pojene na najlakši način. Znači ću kazam fanovima, stavit ću custom mod, oni će da dođu i uzmem vinamo i kjeru. Alo, alo, slušajte ovo, gledam my stream od Invictus Vuka. On počne peš, onako mu se vrdaju sise. Ti me sprdaš! Ti si ratar, da. Znaš koliko je debel, ne? A on gleda stream, jel znaš sada? Pa znam. Ne ću gleda što je radio Mongrel. Mongrel kad tryhardu. Mongrel kad tryhardu ispanio bubre. On živi u Jagodini, ili tako? Ne, u Jagodini živi Petar i Olge. Ti si jedan clickbait, najjače. Nije clickbait, brate, jednom liku sam već dao. On u BG-u živi. Ne živi u BG-u. Da. Da. Invictus Vuk ne. Da. Ne, on živi tamo negdje kod Tise. On iz Hrvatske fazon. Ne, on je tamo negdje kod Tise. Ima takav naglasak. Nije, ima iz Jagodine naglasak, brate. U, kako mi je, alo, kako mi je bio uključen Anonymous mod? Gdje idemo, gdje idemo, Pleasant. Pleasant, uzimajte sve kuće, brate, da ovi griferi raspojem. Lucky Mungus je tanko bus drivera, Jovane. Znam, bro. Pa šta? Invictus Vuk i njegove neke kidere koje gledaju stream, on kao host, a ovaj custom, pa priča kod. E, znaš, pola ovih grifera... Stvarno to radi! Stvarno to radi! Ja random ovdje uzimam sve. On je grifer 1. Ne, bajke mi to žali, i prošli kod ove, tako slava. Koji ti je, Jone? Tako će onda igra Dreamhack, znaš. Jedno ga, jedno ih, jedno ih, izdare, ja sam Nogan, ja sam Nogan, umirem. Ja sam Tac. Čekaj, igramo custom, ne? Što ne igraš custom, Jovane? Custom shit. Smor mi je to. Ajde, ajde, kidare, gdje ste sada? Kidare, propove, rastove. Gdje ste sada kad imam kalaš? Jovane, mogu ja malo da ocenjujem, mislim, zajedno ocenjujemo svi. Ocenjujemo svine, najjače. Ne, ne. Jovan ocenja, mi smo bodi budonje. O bre, bato moj, 100 mac mi drao. Ja vam gdje ti dam komentala. Grifer na meni! A ne, mu dobijaš nikog. Grifer, grifer. Grifer je, ali puce. Grifer imao je shield, imao je sve, grifer je. Pa šta ako ima shield? Imao je shield, grifer je. Nije, približavao mi se kuda će me rokom. Kako doći do dokaza da je grifer? Pa šta, pa šta? Imao je shield. Kako znati kako je neko grifer? Imao je shield. Ovo neko moko, ovo ne. Pa to je ovo teorija. Nemoj ga trsti. Ali cijeni koji banjo je... Pazi, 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 da ti neko ne da shot, pazi. Nemoj ga trsti, salju. Pazi, ti neko ne da shot, one. E, alo, tamo lik lendo. Tamo lik grifa, grifa tamo. Otišao je na one botove. Pa šta? Dođi, vuče, molim te, uzimaj im ganove da nas ubije. Pa taj. Šikaj, šikaj, šikaj. Kidara, kidara, kidara majmutka. Šta on ima? On nema prijatelja, s kim onda igra? Double dinkan. Oh! Ubije me neko! Na meni je yellow jacket grifer. Knoko me. Yellow jacket. Idi yellow jacket. Rekan. Ja ne znam skinove. Alo, svi su griferi! Svi su griferi! Knok! Ovo su se Vukovog live-a. Ne tvoj buče. Evo ga, evo ga Invictus Vuk! Jej! Knok! A pomogaj malo, buče! Trstajte, trstajte! Ko je, ko je, ko je, ko je, ko je, ko je? Yellow jacket-a.
Ja sam ga ubio. Čil. Ubio bota. Ribot, ribot, duje, da bi bot, molim te. Ribot, duje. Evo idem ja, idem ja, idem ja. Moj za tebe, moj ribot je za tebe. Ma moj ribot je za tebe, si retar. Ko, a tvoj? Ribot je fast, fast ributaj. Hoću, hoću, hoću. Alo, ubi, ubi noga psa za ganove, vidio sam ga. Dobar, Čile, uzem ganove da zaštiti. Jovane, Jovane, on je bio friend od ovih. To sam video. Ovo je crni skin. Nije, to je Invictus Vuk. Ne znam, brate, bio friend od ovih grifera. Vuk je onaj kao mogas. Ubio sam dvojicu. Kidova. Vuče, zašto grifaš Jovanu? Kao s time, brate, sa tvojim... Da, ne grifa, Vuk! Da, mi kaže svojim likovima sa streama da grifaju. Njega gleda 20 ljudi, jel znaš? Kaka peder. Pička jedna rastvara, brate. Ubi Laura, Vuk. Da bog da umro i ti i tvoj kidere, kidere, Vuče. Jebala ti kidere. Evo ga, evo ga, to je Invictus Vuk, taj kore tebe. Ma čelaj. Kljub budalu. Olo, krati mi loot, znači sve da ih pokoljem. Olo, bre. E ovaj, a ovaj plavi je umro, ću ih da ga ubijem. Dođi malo, kumalo. To ti je Alik. Ovaj lik vam je splito sve. Alo, lik vam je splito metkove, kakav dobar lik. To je Vuk. Nije to Vuk, Vuk je kurva. Nije Vuk, nije Vuk, neki drugi je splito. Vuk je Among Us skin. Among Us! Grifer, Grifer, alo, imaš shielda, imaš shielda! Pa šta? Ma koga briga, ne bigaj, ne ubijaj ga! Grifer, imaš shielda! Alek, krtuđemo to, neđe ubićemo te. Dajte mi ganove, dajte mi ganove. Ne di bolam se, dušina, ti samo se svađeš. Pa kažeš neko ima shield, Grifer. Pa šta, uvijek Grifer imaju shielda da bi ubili lakše, što kinješ ti? Da, ali... Baš ti grasima, nemoj, molim ti, izvini, izvini, izvini! Ne, ali to je zvuk, nemoj. Izvini, izvini, ćeš da te ubijem. Ove likove što smo sad pušili kad je neko šejko, Invictus Vuk je bio njihov teammate. Ubrali smo se Grifera. Jeste, ja sam ga šejko i ovo ne bio im je teammate. A dobro, Invictus Vuk, njegov teammate mi je bio jedan grifo custom. Pa sam ga reportao, izgubijem count. Ajde, ajde, alo, svi, dođite ovamo, dođite svi ovamo, svi ovamo kod Jovana. Evo me, ja sam sa Invictus Vukom. Dođite, dođite, pravim ovde, ljudi. Alo, ja ću svakoga grudbu da vidim ako je neko anonimus, ubijamo ga, važi. Pa Dušan je anonimus. Pa boli me kurac za Dušana, neću Dušana da gađem. Bukvalno, ano. Alo, svi napolje, drži više na glavi, svako uđe. Čekaj, čekaj, čekaj. Drži više na glavi. Svako uđe, držite više na glavi. Alo, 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 Invictus Vuk, beži tamo. Beži, beži, beži nazad, beži nazad. Svi se smeju Alek u chat. Ovo je Griffin i maši. Užite. Šta je bilo, šta je bilo? Ivo se mi izbacio sa Vuka. E, gdje će svi, proći si tamo, mamo li ti jebe. Pa dođi do mene, Alek, ste vi normalni? Pa si ovo pustio? O, beži. Nikog nije pustio, alo, nazad, liče. A šta radite vi? Pa ti što kod mene? Ubijamo noga psa. Ne, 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 da ga ubijaš. Hidera, hidera, brate, što? Nemoj. Teammate. Rebutite ga, rebu... Aba, š, š, dižite ga, dižite ga. Diži ga, diži ga. Diži ga, daj mi njemu. Diži ga, diži ga. Diži ga. Pa diži ga, Alek, jesi tako retar. Aj, puši kurac, dao sam tamo da drugi mogu da prođe, glupane mali. Dođi ovane kod nas, kod nas je pola servera, ajde. Kod vas nije zona. Aj, dođite, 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 dođite. Dobro, idemo u zonu kod Jove, u zonu kod Jove, u zonu. A, smo sad vestali match, brat. Nismo. E, metko je za pam, Dule, ako imaš fest, imam dva metka. Alo, snajper, snajper, alo. To je Jovan. Neko mi je uzio snajper. Ja. Aj, zdravo. Ne, dajte mi neku pušku, neću sa pištoljem. Jovane, stojiš na jednoj rampi, nešto da pučiš na neki grifer kada tu. Moli me da upem. Nema više grifera, ja bih rekao. Slušajte, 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 ma, ko to kaže, nemoj ti da bre. Ja ću stanem tu pored Jove. Svako kuđe, svako kuđe, držite mu niša na glavi. Svako kuđe. Zašto? E, neka hidra je ostala nazad, ja gledam. Ima pušku! Fajte neku, alo. Vuk! Ja, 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 ovog lika. Ajde, ajde, uđi. Ajde, krenite, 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 krenite. Krenite zid iza. Čile, Jovan, alo, Čile Vuče. Krenite, krenite. Dođe. Ja mislim da... Good. Dobro, super, super, prođe. Okej, okej.
Baci pušku, baci pušku, baci pušku. Odmah, odmah, ti lukavi pro, baci pušku. Ne ide backbling. Ne, pickaxe ne ide, pickaxe. Ni backbling baš ne ide. Pustite. Ja sam iza, ja. Evo bombe, bombe. Bežite! Evo ih, evo ih, sleđa, hidare. Deca. Čiđe, brečko, evo vam ovo, evo vam ovo. Čile, dolazim. Pa ste napušli, mani. 2011. godišnje. Koje su ovo, hidare? Nok. Beži, puši, kurac. Ja sam bio, noko me, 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 dolazim. A gdje ste vi? Ste vi, brate, bodyguardove ili šta, ja? Čuti, ja sam tu. Ja znam gdje što. Iron Man skin, kao onaj. Shake me, shake me. Evo ga, evo ga! Ubi ga! Uuu, ne, ne, čiži mi se svog. Sto, deci mu! Ma, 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 dole, deži, dole, deži, test, test, opet da je deži. Marsa Plebeks, Marsa Plebeks, taj lik je kidara. Reporte ga. Thanks, thanks. Daj meč, dužine, fast meč daj. Evo. Okej, Vuk je dobar. Hidare jedne raspale. Diži, diži, Alek. Ne, to nije, to nije, to nije. A znam, znam, slučajno, slučajno. Ajde, diži, Alek. I mi smo kao bili griferi. Ozbiljno? Da. Znam, neka sam. Marta Plebec. Reporte ga, Jovane, ovo je ništa od gejma. Ovo je sranje od gejma. Nije, ajmo nastavimo. Imam 5 kilova. 5 grifera. Džiži, braćo, dižite, ako su vam timeti, dižite ljude, dižite ljude. Mi ćemo da gledamo za zonu, Dušan od sada drži kastu. Ej, ko se tu uroka? Ja sam u zoni. Ej, vjerojatno su botovi. Evo ga, Iron Man! Iron Man man! Širikaj kidaru! Uuu, noko je nekoga, alo, noko je nekoga. Diži, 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 pes, zona, diži! Evo vam, ljudi, diži! Diži, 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 alo! Da ga trslam. Trsaj hidare! Koga? Onog Ironmana. Ma jeste, baš ću da znam ko je. Iron Man skin. Pa ne vidimo da ovde majmune. Brate, brate, brate. Ubili smo ga, ubili smo ga. Ti geni, genijac, ti sad te nozmete moj reboot. Aj čuti, gdje bi te rebootali, majke ti, u Koloseum sad idemo da te rebootamo. Sve jedno, ti će mi kaži da ga pustim, ne. Neće, ja ću da kažem. Ma Jovan će da mi kaži. Slučajno, slučajno, slučajno. Bravo. Kako si noko nekog slučajno? Jel to on stvarno uradio? Ej Jovane, ja sam uzeo gas can kad ste igrali ovaj, kad sam igrao kod tebe sad ovaj prvi fashion show. Uzem, bacim, na campfire da ubrzam i uzme i umre jedan lik. Devetoro ljudi, nisu svi, ima još jedan tim koji grifa. Nisu svi ovde. Pa šta, neko je možda u zoni, opusti se. Ja sam jedini u zoni, nema niko. Da, možda je Dušan, a? Nisi mislio o tome. Krekan. Pa koga ti pucaš? Jel ti pucaš random ljude? Šta me to zanima? White, dead. Jel on puca random ljude? A ne. Da. Ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Heal, heal, ljudi, ako imate... Beži, marauderi, beži, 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 beži! Ja nema kodi marauderi, marauderi. OG. Vratili se marauderi. Ale kusi fair. Ne. Eno ga je, e, dvojice su ovdje kod mene. Ja je dostavno. Opet sam onako, izvini, izvini. Gdje su ti timiti? Nemoj, molim te, pa ne. A nemoj da no, a ne noka nikoga, noka. A što nokaš, Alek? Slučajno, vrate. Pa neću da umre od zone, umreću od zone, umreću od zone. To im više slučajno. Ne, nije. Da ja to najbolje radim. Nikdo smo kupili griper, liku... Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga ovdje, evo ga ovdje. Daj mu da ga digne. Nemoj da ga digne, samo ga... Ubijem, da ga ubijem. Koga? Sunjiv mi je nešto. Ma šta? Nije, stao nam je meč, stao nam je meč. E, ubijem likove random i kaže, sumnjiv mi je. Nije, majke mi staviti presto, brate. I zonu, brate, gledaj zona. Ajmo zona, zona, ljudi, zona. Zona, slučajno! Vidi, pravite i slušajte Dušana i sabajte se, ajmo do 1K50. Da, sam je. A brate, vejstam svoje vreme. Ajmo, livamo.
Šta ima? Onda livaj. I on ja da prekuzamo. Aj ubijamo ljude, brate. Thanks na mecima, ne da ubijate. Yeah. Kome treba, ovdje imate campfire. Ovdje imate campfire i ovdje ću malo da vam dam za stokanje. Alo, alo, neko fajta! Piket! Nemoj, upušti se! Aj mi sumljiv. Jone, imaš shield. Jone, daj shield, daj shield, daj shield. Livajte, nećemo, brate. To što nemaš trpljenje, to je sobrano. No scope, lal. Ne, Dušan, ja kažem Dušan, ti ja ni ti jedan pešiš od Dušan. Uzmi, kažem, no scope, ti ubije lika. Ne, zašto ste debili, zašto kcate? Kome kcao? Hada kak kurvo jedna, bacit ću ja tebe tako. Vrati se nazad. Alo, ja ne, imaš shielda, imaš shielda, imaš shielda, imaš shielda, alo. A šta? Sumnjiv mi je. Ne! Slavče! Lano si ga no scope-o. Jadan čovek, umre 10 puta od vas. Da, isti lik, evo ti ga. No scope-o sam ga ja ovako i odjedan. Bravo. Samo pucam. Onda samo pucam. Aj, spray mode! Spray mode! Ma kako spray mode, samo emote. Niste radili ni emote. A, emote, ajde emote, emote. Emote, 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 emote. Emote! Nice! Može. Čekaj da stajemo ovdje za prolazak. Kombo, dobar je. Zabil doslovka. Editaj. Sad si igra. E, ovaj je dobar, neka beži, beži! Ovo ide, ovo ide clean, ide clean. Ne, ne, ne. Kakav spray mode tamo? Mo ne treba, dečko, prošao si. Što si? Ne, luku dobiješ! Ne, alo, ne! Nisam. Ali. Ženi, brate, lužo sam emote, lužo sam, brate, ono nije bio emote, šta? Nije emote, e, dobro, dobro, beži. Clean, clean, clean. Čak nije emote, ali. Nice. Ajde, više, ajde sad. Uđi Pečiću, nemoj opet da te ubijem. Dobro, beži. Pečiću, prvi put da te ubijem. Jadan Pečić, vi ste ga ubili više puta nego Gripper u majke. Ide, brate, OG je, znači. Ok, moga se! Nemoj ga trstaš, nemoj ga trstaš. Daj mu ga teammate, daj mu teammate, daj mu teammate, da ga riba. A, evo. Ima još neko, ne, vraćajmo se na početak. Prebrojite igrače, prebroj igrače, duša ne. Zona. 1, 2, 3, 4... Znamo da ne možemo da dobijemo zonu. Dovoljno nas je, dovoljno nas je. Dobriću, nema Gripera. Ovaj Alek je sumljiv, sorry, moram ga ubijemo. Ubite Alek, on je sumljiv. Alek! Ubite Aleka, svi pikiks na Aleka, svi pikiks, svi pikiks! Šalimo se. Ne, pa zašto? Maču pičku materiju, neću pikiks. Beže. Čija ovo lik? A, od ovoga, da, izvini, brate. Znam vas na pamet, znam vašu trio na pamet, jel da? Pejtis, Nogops i onaj Recon Expert. Ne znam da li imaš... Ma daj. Diži ga, brate, to, diži ga. Nice, diži ga. Wolverine. Diži kurac, brr. Wolverine, Wolverine. O, upašu se na... Evo vam ga. E, prođite, braći. Ajde, zna. Nisam umru, by the way. Super. Ajmo, idemo, braći, dolazite dole, idemo dole. Idite ovako. Skočite, skočite kao hasta la vista, baby! Ja sam sam ja. Maja ta. E, ako meni... Čata se ljudi gleda, bacite like i sub. I ako ne bacite like i sub, vi ste ukrmasti noob. Svi smo tu, dobro nas je. To je dosadno, nije dosadno, to je tebi dosadno. Ima Luki Mungoć i onaj trio. Jednog iz onog trija... Vuk Jovanovićić 5 minuta, čekaj, napiše kod. Ko je kod? Pa više smo gejmu, brad. Srušio je naš, kada ješ? Ja pravim pravi stepen. Došli je... Stop it, get some help.
Što si gubio, Alek? Ne, slažu se. Pa što? Sumljiv, sumljiv. Koga si ubio? A ne uđi me pikeks. Koga si ubio? A brate, nije mu dobar spray imao. Pa koga boli kurac za spray? Vidi ga, Alek, gde je? Ja sam opet ovdje. Dođi, dođi, dođi. Koji kurac, Alek? Pušiš mi ga? Najjače. Alek koji već smišlja rimu što da mi kaže. Ajde. Taču. Dođite dole, dođite dole. Najjače. Ajde, dođite. Najjače. Dođi, dođi. Dođi, alo. Ajde, dođite, svi dođite. Dođite, dođite, dođite. Evo me, dolazim, brate. Nema grifera, što je dobro. Brađo, ne puci njih. Pucaš ovdje, ovako. Ajde, Ensej. Spray mood. Spray and emo. Što ga ubijaš? Alko! Olek! Nice. Nemoj da ga ubijate. Sorry. To, to, nice. To! Beži, beži, idi, idi, idi. Idi dalje, znači mora da se popne. Ne. Da. To možda akaunt od mog brata? No, tebe je akaunt. Nice, ide clean, ide, ajde, ajde, pusti ga. Kao izbjegao je metak, kapiram. Get it, boy, get it. Kapira. Šta je ovo? Nije se još učitalo, čekaj. Do jaja, beži, beži, beži. Kako do jaja, šta pričaš? Kako ima veze koli ovo što svira s ovim? Beži dole. Ovo što svira s ovim. Ajde, idite, vraćaj nas. Duše ne skoči i ubi se od fondle, ljudi, nek pobedava trojica. Ubite dva, ajde, ubite sumljive, Alek, ubi sumljive, Alek. Alo, ljudi, ljudi, gledajte ovako, dođite ovdje. Beži, Alek, beži, beži, dođite, ljudi. Dođite, ljudi. Alo, Alek, sam ti. Dođi ti. Alek, ne. Alek, ubi. Alek! Kikajte Aleka. Molite, ali čemu to? Dođite, kidre, treba mi biti. Sorry, vrate, ubija svih sve. Zašto, Alek? Ajdem ja da jedem, ajde za... Ajde za kikajte. Ajde, kurac. Kakaretan. Te, brad, 21 osoba. A da je njega tako neko ubio, znaš ti šta bi on izrađao? Da. Ajde, otak. Kikaj ga. Sad igramo 3 arenu. Ajde, stavi 3, stavi 3. Nemoj skvad. Može četvora kidara da nas muđe. U stvari stavi skvad. Ne skvad bre, 3 arenu, kakav skvad. Ma ne taj 3 majmune. Ne, ne igramo još, igramo još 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 ovo. Ma zašto? Da vidim kod i da vidim da li će Invictus svog pogledati. Brate, izvini na vređanje. Mogu ja, Bobi, ne možeš, Bobi, možeš samo da markire. Da, ja će. Nećeš Bobi da budeš. Možeš s nama na alkohol. Na, ja će. Žkod je. Žkod je. Žkod je. Ajde, ljudi, subite se like stream, donirajte para, donirajte sestru, donirajte bubreg. Skupljam bubrege za kolekciju bubrega. I vu meneš. Znaš da je Invictus Vuk sada bukvalno ušao u game. No, jače. Koja je tema? Tema je slobodna. Tema je pupuši mi i žurac. Tema je slina bre, kako ubijelo kože. Meš kod, koji je kod, novi sam. Koji je kod, novi sam, da li te on upravo to pitao? Neće da uđe. Pa duša ne redijaj. Ja sam vidim koliko dugo neće da premeti. Ja, ne radi, ne radi, nek dušu... Startaj!
Startaj, dosta ih je ušlo. Četvoro, startaj. Oh. Sad je ušao Alek. Kako si ti retard? Je, majko moja. Ja ocenjujem, ne Alek. Alek ocenjuje, on mi je sumnjiv. Ubig. On mi je sumnjiv, stavio je... Idemo, nova runda, sumnjivost. Ko je sumnjiv? Budite nekaj... jako sumnjivi! Najad. Može moj kombo, može moj kombo, novi sam! Ljudi, vas like sub. Može kod novi sam, nije kod novi sam, nego je kod ne znam ni ja što je ovaj majmu napisao. Jedna, drži, kod je, ne, nije kod, nego ž kod, ž, ž. Žkod, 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 škoda. Škoda, škoda, škoda. Škoda. Ja ono je posao fashion show ili custom ili trio, brate. Dobro je, pa Invictus Vukove kidere nisu ovde. Pisao ti. Jer tako, pisao ti je. E, Euro Drmex live. Vuče, ti se da je pisao ti, jer tako? Gledam Vuke šta radi. Znaš kako je zino. Aj, startaj. Čekaj, čekaj, sve će. Ušao je Luka. Ušao je Luka. Air Royal. Ma, pripremamo se, to je duo, pripremamo se za drugo din hack. Igramo za duo din hack. Pripremamo se za Air Royal hack. Igramo duo Dream Hack, to nam je priprema za trio Dream Hack. Startaj. Uki kuki. Aj startaj. Jel se li? Ne mogu da startam. Što? Ne mogu, ne piše mi. Možda smo kod nekog debila. Mi smo ušli kod ne... Alo, alo, znaš te, Uki Kuki, što sereš da ne možeš da startaš, mamu ti? Ne mogu. Šane, sajmo, unready, ready. Unready, unready. Kod je, pa, 346. Ne znam da boriš taj kod, sačekaj. A kod je pilula 1-2-3. Ne, šta je kod? Čekaj. Ne znam šta je kod. Koji je budala? Ne znam šta je kod. Ne, ne znam šta je ž kod. Ne znam šta je ni za ž kod stavio sam on. Evo mi vidi. Pogledaj chat, Vuče, pogledaj chat koji je kod. Reci koji je kod, ja ne znam. Ne gledam chat. Šta je kod, Vuče? Ž kod 612 pilula je u mojim ustima. Ozbiljno? Ne, ne. Samo kažem Jovanovu budućnost. Ne, kod je Peder 12. Neće. Ko? Ima da hoće. Na Okeanije serverima nema duo arene. Ma ne. Utišao sam na Okeanije servere, odem slučajno kad sam igrao kod Cinija Fashion Show. I ja te ona invitam, igramo duo arenu, kad si bio u launcheru, kad si igrao Minecraft. Ne radi kod, odem u Change, da vidim duo Dreamhack, nema. Bože, duo arenu, nema. Je kažem, li, alo, nema arene, nema arene. Sorry, bio sam na Okeanije serverima. Neće, neće, neće. Alo, što ti maskirani Vuk nema ovog moderatora? Pa nema Bobby Garda. Zašto? Šta? Pa je najbot. Najbot. Koga? Stop spamming symbols. Lik je napisao kof 1, 2, 3, 4, 5, 6. E, to je Lik to, napisao. To, Vuk, opet reklamira moj custom.
for 300 seconds neće biti 300 seconds, nego će biti 300 seconds, neće biti 300 seconds, nego će biti još 300 seconds, neće biti 300 seconds, nego će biti još 300 seconds. A neće ni da bude ni to, nego će Vuk da učuti. Vuk mu daje, Vuk mu 5 puta da otis. Startaj na 1.20. Na 1.20 startaj. Na... 3! Igramo squad cup, igramo squad cup i jedemo obrve. Fortnite. Ima znači, tako da ja mogu da starta meč. Da, aj klikni, aj klikni. Ja mogu da pojedem obrvu. Aj klikni. Neću. Ja ne mogu, ja stojam trogao. Evo, probaj Vuče. Sačekajte. Oda pričaš! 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 Odakle pričaš! Pričaš! No, ja ću... Telefone, da su... Kiii? Jovane, možemo da igramo Hype Cup. Znaš, to možemo da igramo zajedno. Pričaš. Starta, Jovane. 36, 36. 6 puta 6, 36. 46. 7 puta 3, 23. 6 puta 6, 23. Umro, da Bog daje ti 6. 23. Da Bog daje ti... 6 puta 6, 2. 6 puta 6 pilula za spavanje. 6 puta 6 pilule za spavanje. Eto vam, to je bio moj koncert 6 puta 636, se zove pesma, od Eurodrmexa i Galaksija. Eurodrmexa. Znaš ti ko je Eurodrmex? Buk kada se drma. Evo sad ću na telefonu da pustim to. Znači pesma Kida. I pesma nije totalno copyright. Pa nije copyright. Znaš koliko puta ljudi puštaju u streamovima? Zašto su majmuni? Najjače. Ljudi najveće životi, to je ovo rekao. Iz iskustva. Znate što mi je sranje kod ovog shotguna? Što ima okay. Delay izvadi? Ko je moja kita iz gaća? Nema, šta ćeš? Znaš, moja kita iz gaća nema delay. Braćo. Došao upravo niko na live-a sa ovim ja samo cimnem i izađi. Wow. U naslovu live-a Book. Hajde, rećemo Book. Ovo je dobar skin. Ovo nisam vidio do... Pa ja sam stavio i ovo nije tijelo. Alo, ovo je OG, ovo je neki lik koji je tryhard. Gle, ovo. Aj, Andrej. Gle kod mene. Dođi kod mene. Jovane. Mrš. Šta je tu OG, izvini, molim te. Gledaj skin. Šta? Koji? Sezona 2. Samo da nije ona grifer, ona pička od griferska. O, molim te, autogram! Molim! Koliko skin ima li? Idite on raid. Ako ima na njemu smod, prvo ga ubijem. Skloji se, dođi vam, kurvo! Biće nagrada, samo vidi što je u raid, Jovan. Smori. Ne možeš u prije lobiju, alo. Da, znam, smori. Gledajte i ovo, svi su... OJ, ovo je OG! Šta ima OG? Pa vidiš skin! To je OG skin! Da, iz World Cupa, vidi, Dušane. Koji? Vidi, evo ga. Ovo je mene, Dušane. To nije iz World Cupa, znači ranije isto bio. Bio je skoro, mislim, u shopu, pre ne... Ne, bio u prošle sezone u shopu. Ne, to je iz World Cupa. Koliko ja vidim, niko nema za sada anonimus mod. Java nije. Koliko ti vidiš, oni... Ej, bol kuka! Ej, bol kuka! Ne, Discord. Znači. Koji nagada može? Pa da mi imu 256, žalim se! Ljudi, koliko ti sad cijava njete i upišu to u naslov i kupi 1000 V-Bucks sa mojim sacom raidom. Ja sam kupio 500 V-Bucks. Ja sam kupio... Ja sam kupio za 100 V-Bucks.
Ja sam igrao kap sa tvojim sacom. Ja sam kupio patike sa tvojim sacom. Ja sam kupio karakondžulu. Ja sam kupio Rolex za tvojim sacom. Jovan koji se smorio jer se niko nije, niko se nije smeo kad je on rekao kupio sam karakondžulu sa mojim sacom. Linče, beži sa moje kuće, mamo li ti jebe, mi je full plavi loot. Dobit ćeš ti plavo kad... Ja, metki. Edo ga, šito! E, bilo. Edo ga što me pušuje, ajme pucaj. Ajme pucaj ovaj. Ne, neko mi pajića. Uzeće, pucaj se, ima shield, griper je. Neko mi je pajića, ne. Sumnje mi je, ubi ga. Kada ubija ljude koji imaju ganove i reporte ih posle toga. Ti si grifer! Ne, lik uzeo gun da se zaštiti od onih heal guardova, Alek. Grifer, ubi ga! Ne, za malo bombu sebi da bacim. Sad ću da zapalim gas can kad budete napravili to pa da gorite. Došli do mene. Ne, mogu ovaj sa tek dijelom. Gađi ga, Vuče, gađi ga ovdje. Ne mogu. Boli me kurac, poslije ću da ga gađam. Hila iz sve. Oh my god. Try hard da si meći. Znači, zamisli je lik kupio akaunt. Ne, noko me ovaj. Koji, OG! Reći? Ovaj što je OG, OG ovaj! Ne, ovaj me nosi! Ide. Šita! Kako puta šita u ovu pa što me pucaš? Obio se grifera! Obio sam nije maminu. Čuj da ga zovem. Mamo će zubi. Livajte. Braću, gasim ja livestream. Sad sam edo sam ovog lika. Aj, svi koji se sabali, hvala vam se sabali. Svi koji se sam sabali, hvala vam se sam sabali. Šta ide? Gde ideš? Znači. Fresh no, nagrade. Varne bako live. Stavac. Jovan! Šta? Boban brr. Što gasiš live? Sad sam Boban brr. To Vuk Invictus, Vuk je vino, moj kas. Moj ne ostaje ubija sve grifere. Ne, spodam te. Livamo. Znači, braćo, znači, sabajte se, lajkajte stream, dislajkajte... Vuče, sorry, da ubio, mene su svi defaultovi, javog te. E, Luka, ja ostajem, igrat ćemo, brat. Ja krenuo već da rageam u glavi. Sorry, ja nisam znao da si ti meseci svidi fotovi, ne znam, ja vidim samo neko se puca i ja pucam odmah. Jer onaj...